Evo Miljana Stevovića, državnog prvaka u poluteškoj kategoriji do 81 kg. To je stvari u Novom Sadu, bokser 14. oktobra. Ja vam čestitam. Hvala. I kažite mi kako je bilo. U finalu sam boksao protiv Jovanović Stefana iz Kragujevca. On je bivši prvak, prvak države u teškoj kategoriji. Njega sam pobedio na pojene meč je bio dobar, borio se dobro, hrabro. Verovdte su pripale tebi jedan njemu, da. I да? njemu, da. Pre toga one uvodne da kažem borbe, mada su to bile praktično kvalifikacije. Pa iskreno taj je meč sam imao u polufinalu. Znaci, to mi je bio najteži meč na на protiv Vrutršića Dana iz Novog Sada. Koji sam pobedio. Takođe na poena, u drugom rundi je bio nokdaun. Koliko si se dugo pripremio za finale u Beogradu? Odnosno u Novom, sadu. Novom sadu. Pa dva desetak dana, možda i malo manje. I za početak, samo nam objasni medalje koje imaš na sebi, šta koje predstavlja. Pokaži to su sve medalje od, od ove godine. Uh, da, da. ovo sam osvojao za reprezentaciju. A, treće mesto na Beogradskom pobedniku. Bronza. Ovo srebro sam osvojao takođe za reprezentaciju u Bosništvu. Boksovali međunarodni turnir. Drugo mesto, srebro. Ovo sam osvojao za a, bokserski klub 14. oktober, Kruševac, naš klub. Zlato na Leskovačkom međunarodnom turniru. I kruna svega toga, prvo mesto, zlatna medalja na Olimpis... Olimpis... <laughs> Poprostite, na prvenstvo države. Senjorskom.